pripremni period atipičan. Više puta smo rekli, kraći nego što je to do sada bilo inače, tako da iskreno ne možemo da gledamo na pripremni period kao nešto što je bilo do sada. Već smo pokušali da se prilagodimo situaciji, da u odnosu na neke objektivne okolnosti koje smo imali po pitanju igrača koji su bili deo određenih reprezentativnih selekcija i njihova kašnjenja, uklopimo i uskladimo u vreme koje smo imali što se tiče priprema. Tako da, generalno to je okej, ali nama pripremni period faktički traje još uvek. U nedelju vas očekuje utakmica sa ekipom Mladosti iz Novog Sada. Možete li mi reći vaša očekivanja? Pa obzirom da idemo kod kuće, kao što sam rekao i nakon pred utakmicu prvog kola, tako i sada, mi želimo da ostvarimo pobedu na ovoj utakmici, da probamo da nastavimo, rekao bih, dobar start koji smo imali što se tiče prva dva kola, i to je naš jedini cilj. Mladost kao Novajlija u Superligi jeste ekipa koja treba verovatno da prođe određeni period adaptacije na viši nivo takmičenja, s druge strane skup već dobro poznatih superligaških čak igrača sa internacionalnim iskustvom, te nikako nisu protivnik za podcenjivanje. Moramo biti maksimalno skoncentrisani, angažovani kako bi ostvarili svoj cilj. Na terenima se stvarno dobro radi i mislim da se to i videlo u ove prve dve utakmice. Stvarno su dobri rezultati po meni, možda je moglo i bolje, ali bože moj, sledeća utakmica je protiv Gata kući. Očekujemo naravno što bolju igru i dobar pozitivan rezultat za nas, pobedu, i nadam se da će biti dobra utakmica i lepa za gledalce. Kako si zadovoljan svojom formom? Pa, kao i svi igrači, kao što sam i rekao, dobro se radi na treninzima. Uvek mislim da može više i bolje od svakog igrača da se izvuče, ali trenutno sam zadovoljan. Naravno, trudit ću se da budeš što bolje u nastavku sezone.